Životinje teško podnose ovu vrućinu. Nastavljamo, dakle, završavamo sa vremenskom prognozom. Znamo da je vruće. Kakva je situacija u prihvatilištu na ovoj temperaturi? Zanima nas, pa slikom idemo do zoohigijene u Šangaju, gde nas očekuje koleginica Aleksandra Aleksandrović. Aleksandra, kako se psi rashlađuju tokom ovih vrućina? Šta kažu u azilu? Psi nemaju klimu, ali se zato rashlađuju vodom i sklanjanjem u hlad. A sa mnom je ovoga jutra Milan Kvrgić iz Zoohigijene Šangaj. Dobro jutro. Dobro jutro vama i veliki pozdrav svim vašim gledalcima. Kako najbolje rashladiti psa? Pa što se tiče letnjih temperatura, koje su zaista u zadnje vreme izrazito visoke, kao što i nama ljudima predstavlja problem, nažalost, psima predstavlja još veći problem nego nama. Tako da, ajde kažem, uglavnom vlasnici već znaju kako postupaju svojim vlasničkim psima, ali problem je da su sigurno napušteni psi koji su na ulicama. A ono osnovno što mi uvek i kad pričamo ljudi kad nas pozovu, kažemo je ukoliko, na primjer, jedan od načina koji možete pomognete, ukoliko postoji, ukoliko znate da u blizini vaše zgrade, kuće, borave neki psi napušteni, iznesite jednom, dva puta svežu vodu, to će im zaista mnogo, mnogo pomoći. Ili ukoliko imate neku garažu, hodnik, neki prostor gde može se rashladi, pustite psa da boravi negde od 12 do 6 kad su najveće temperature toko dana, jer to je isto jedna vrsta pomoći, da im zaista pomognete da prebrode ove visoke temperature, ali ono što uvek kažem, ukoliko primetite neke simptome kao što su da ubrzano dišu, da se sporije kreću, da imaju dijareju, povraćanje, bilo šta, obavezno pozovite najbližeg veterinara ili u ovom slučaju zoohigijenu ukoliko se radi o napuštenim psima. Naša ekipa će u najbržem mogućem roku sigurno izaći na teren i pružiti prvu pomoć. Da li ljudi udomljavaju psa? Evo, imate jednu predavnu jazavičarku, u pitanju je Jagoda, koja je njena priča? Da, mi zaista se trudimo da maksimalno sve na mogući način promovišemo naše napuštene kućne ljubimce da pronađu svoj novi dom, a eto neka tradicija koju smo uspostavili sa vašom medijskom kućom je da bukvalno svaki put kad prikažemo nekog psa taj pas bude udomljen, zato smo se ovaj put odlučili za Jagodu, znači jednu mladu prelepu jazavičaru koja ima do godinu dana, skoro je stigla kod nas, pa se eto nadam u državu figa će Jagoda naći svoj novi dom vrlo uskoro, a što tiče samog udomljavanja, prezadovoljni smo kako ide. Evo, sad je 31. jula, znači, bukvalno, imali smo, sad smo izbrali, prema što ćete doći, imali smo 30 udomljavanja, znači, bukvalno, skoro jedno udomljavanje dnevno, što je jedan impozantan broj, i daje nam vetar u leđa, smo zaista dobro putili da ćemo čak možda i pobediti prošlogodišnji rekord koji je bio 263 udomljavanja u toku cijele godine. Zaista se nadam da ćemo ove godine, 31. decembra, objaviti jednu novu lepu brojku, tako da eto, imate poziv, dođite kod nas u Šangaj. Ukoliko i malo razmišljate da udomite kucu, sigurno ćete se posle boraka ovde s nama odlučiti da udomite neko lepo. Ja sam sasvim sigurna da hoće i Jagoda čeka svog novog vlasnika. Da, apsolutno. Jagoda, držimo ti fige i nadamo se da će ja već dok traju ova emisija telefon zazvoniti i da će Jagoda pronaći svoj novi dom. A imamo još i 250 pasa koji ovde privremeno borave kod nas, tako da zaista dođite, razgovarajte s našim doktorima veterinarske medicine, oni će vas saslušati kakve afinitete imate, da li želite psa za stan, psa za dvorište, da li već imate neke pse ili druge životinje dvorište, da li su oni kompatibilni sa njima. Znači, bukvalno usmerit će vas i u 99,9% slučaja zaista ćete se usrećiti jer dobijam povratne informacije od udomitelja koji su presrećni i prezadovoljni sa psima koji su udomili od nas. Hvala još jednom na razgovor. Hvala i vama i svako dobro. Eto, dragi gledalci, čuli ste kako možete pse da rashladite na ove visoke temperature. Eto, i videli ste Jagodu, pa eto, možete nazvati Zoohigijenu Šangaj, a mi se ovde odjavljujemo i družimo se sa psima. Ćao. Studio. Ćao. Hvala Aleksandra. Hvala divnom društvu Aleksandra.